E, kako je bilo veselo gore u režiji dok je pevao Toma Nikolić. Dobro. Ovo je očigledan lapsus. Naravno, da veselo nije reč koja može da bude u istoj rečenici sa Tomom Nikolićom. U ostalom, pesme Tome Nikolića nisu baš za veselje, nego za one malo drugačije prilike i ceremonije. Ajmo mi ono naše.